sot, 101 vjetë, prej së shkrua libri i Dimitrije Tucovićit, Serbia dhe Shqipëria, Serbia i Albania, a i nuk ka humbur nga aktualiteti ti asnjë kërë, në raportin e njëjtë negativ, në cilin zotrit nga Vjena e kishin ndaj problemit të përgjithshëm jugoslav, në raportin e njëjtë, qëndronte dhe Beogradi radikalve dhe i politik ndaj çështjes arnaude, qësisht asaj shqiptare, para 100, para 30 dhe para 10 vitesh, se kundër që është edhe sot e gjithë ditën. Ky është një qëndrim i panel mesjetar, salone dhe korniza ari nga në luj 15, ose të ceremoniale dhe spanjole, qëndrimi tipi di dhe di imera, nga e dhe kushtot, verën dhe skavron, parim katastrofalin politikës së akordër të verën, e cila qitë njerë përfundon me rëndin dhe shkakrimin atyre qëtëherë, ndarët dhe sundojnë, njëzim nga patë hausinatës, dërshemi që është një Jugoslavë një mori qeshtë dhe kuar që njemi, dhe gjitha tas i Leopoldët, Mandelet, Neumannet, Fritjunzën e Baronopqët, Norhashtë dhe Peshtërtojnët, Azeshtë dhe Lojnë Fajnë Pes, Levin Furishën dhe Përgjakshën, se si fiset pakavase dhe ega slave, ende lërojnë topën e panena drumin, se janë të dërmuar me sifilisti, dhe se venja makina vend, si që vend biryt, qenë ka shtrenca, dhe se organizimet e eksistuese populore shtetore, paraqiten si rëzimi pareshëm në kuaqën e civilizimin evropian, dhe se kopët e tila, që lindi si kur të donat, Jugoslave, mund e më të ati civilizimin dhe paqe e evropiane, duhet të kushtohet dhe pacifikore. E shqiptimi i Beogradës, si pandani këtyre në Gripe Vjenes, o milioni publik i radikalëve sëmë, kabinetet Beogradasët dhe paralluftët që do të rohët ministrët dhe punëve të jashme, i konsiderojnë Arnautën dhe se shqiptarët, po ashtu si njeraje në pajem, që banojnë në tokën e pajem, që nuk kanë histori, letërsi dhe qunë e trarë, që janë pa tradit, pa këtë, pa qita dhe atributet dhe të postonë. Dragi prijatelji, dobroveče svima. Ja ušto treba da pričam u ovo. Imam stalno taj problem. Pošto ovo mora da se snimi, dobroveče. Dobroveče, kolege za drugim stolom. Može Zlatko Paković da skine ovu jaknu, pošto imam utisak da će da pobegne svakog trenutka ako bude ovako obučen. Neće. A tu, dobro... Omnija moja. Jeste. Kog datuma smo, Ana, kada je bila premijera? 8. novembra. 8. novembra u Centru za kulturnu dekontaminaciju izvedena je predstava Centra za kulturnu dekontaminaciju i Qendre Multimedia iz Prištine, enciklopedija živih, koju je napisao zajedno sa Jetonom i režirao Zlatko Paković. Bez Jetona. Ovde imamo, neću da vam čitam, imate program, sve učesnike predstave. Predstavu smo nakon toga igrali 3 puta u Beogradu, 2 puta u Prištini, 1 puta u Novom Sadu, 1 puta u Subotici. Bilo je puno. U Beogradu je bilo super. E sad ovako da kažem, mi naravno nećemo večeras da pričamo, ovaj razgovor je zamišljen kao nastavak enciklopedije živih i jedna odrednica koja ovde postoji, a to je Dimitrije Tucović. On je naime okomica ove predstave u koje ima još 40-ak biobibliografskih ili enciklopedijskih jedinica, odnosno enciklopedijskih jedinica. Dakle, večera smo odlučili da, kako kažem, nasleđe ove predstave, njen njenu vrednost dovedemo u vezu sa drugom vrednošću u slavu Dimitrija Tucovića, a to je, ovde smo imali skup Avant-garde 2014. godine i mi smo u stvari prekinuli taj skup kada smo imali razgovore Dimitriju Tucoviću. Ovde su prisutno dvoje iz tog razgovora i pridružit će nam se treći. Miloš će nam se pridružiti. Ovde je Milan Miljković i ova je Stanislava koja je govorila o ženskom fenomenu i onda smo svi otišli na spomenik Dimitrija Tucovića koji će uskoro nestati. Pa tako shvatite i ovo veče kao prilog još uvek postojećem spomeniku na slavi Dimitriju Tucoviću, ali taj smo razgovor prekinuli jer je ovde Marko Brecenj poveo celu ekipu da idemo na taj spomenik i tamo da se slikamo. Uspela je da se slika cela ekipa i evo ovde vidite taj prizor učesnika predstave, njenih kreatora, naime i Dimitrija Tucovića. Večeras je ovde, ovaj Tucoćolovski Tuco se predstavio preko puta, po zamisli našeg menadžera i naše urednice, Lole i naše cace. Ovde su Ana Isaković, koja je organizator i koja je pisala o ovoj predstavi. Ovde je Zlatko Paković, njen kreator. I Saša Ćirić će da napravi jedan uvod. Naime, i kad smo o ovome razmišljali kako to da koncipiramo, apsolutno je jasno, ništa nije apsolutno, izvinite, jasno je donekle da je sa ovom predstavom nekako završio se jedan oblik saradnje i sama predstava, ako tako smijem da kažem, Saša, a ti ćeš reći onda i sve ovo drugo što je mnogo pametnije, sama predstava je prevazišla taj oblik pristojnosti, saradnje, aviona, evo sad danas će biti da će na briselskom stolu biti let Beograd-Priština, mi smo to nekako preleteli, to se više ne može smatrati nekom radnjom, deklarativnom, saradnje sa Qendrom, predstava je iznela kao da su je radili isti, ili kao se radi dva zaličnika, kao da ih je radilo 100, ali ona ima jedan kvalitet koji naravno nije iscrpljen nikakvim human rights, ali i to je jako važno, oni su tema predstave. Ja bih molila Sašu Ćirića da kontekst jedan u kome je, to nije kontekst, nego su ostvarenja druga, zajedno sa enciklopedijom pre i posle nje, i da otvori ovaj razgovor i da zapravo ga proširi, odnosno da ga upotpuni. Ovde je pozorište, naravno, pozorište je široka stvar, ali ono što, sve što se može, da se ova situacija, da kažem, kreativno prevaziđe i da smislimo kako ćemo u buduće da radimo, pa molim Sašu Ćirića da on to sve lepo ispriča. Hvala vam, dobroveče. Možda nije najteži zadatak. Ja sam ovde više kao gost ove debate projekta čitanja enciklopedije živih, odrednica Dimitrije Tucović, ali pošto nisam tako pametan kao vi, da držim sve u glavi ili kao Zlatko, ja sam eto spremio jedan mali ekspoze da bude onako malo retro, obukao jedini džemper koji ima crvenu nijansu, da se uklopim u kontekst. Zapravo, ja sam tu kolega koji će malo predstaviti projekat Figura neprijatelja, preosmišljavanja srpsko-albanskih odnosa, pošto i to u kontekstu večerašnje priče. I to je gotovo jedan blizanački projekat, s obzirom na dizajn i plakata i našeg zbornika. I to je jedan projekat koji je zapravo okupio 24 naučnih istraživača i istraživačica, uglavnom iz oblasti istorije, političkih nauka, sociologije, antropologije, lingvistike i istorije književnosti. I to je neka novina sa kojim smo se prvi put suočili, jer smo do sada kao Beton sarađivali u oblasti književnosti, objavljivali, prevodili knjige i bili saradnici pomenutog Jetona Neziraja u pripremi i realizaciji festivala Polip, što je doduše jedan od nekadašnjih urednika Betona i dalje radi, tako da smo i dalje uključeni, makar posredno, u ovu aktivnost. Preko saradnje sa Institutom za filozofiju i društvenu teoriju iz Beograda realizovali smo ovu figuru neprijatelja i druga novina je što nisu uključeni samo istraživači sa Kosova i iz Srbije, nego i iz Albanije. I to uglavnom srednja i mlađa generacija ovih istraživača. Većina njih je, to moram da kažem, zaposlena na fakultetima ili na naučnim institutima, međutim, ova saradnja nije zvanična preko tih institucija, nego pojedinačna, izuzimajući Beogradski institut. Treći moment, on je očekivan, jeste prisustvo naglašene kritičke analize bilo u ovim tekstovima, barem polovine učesnika, polovine ne. I to posebno ljudi iz Srbije, u tumačenju bilo srpske i jugoslovenske državne politike prema Kosovu ili Albancima, bilo sadržaja udžbenika u onom delu gde se javljaju tematske ili nastavne jedinice Albanci, srpsko-albanski odnosi, bilo u analizi medija i medijskog izveštavanja o ovim temama. E sad, to je bilo kratko o projektu. U ovoj oblasti, čini mi se, kao i ranije Beton sa antologijom novije kosovske književnosti iz Prištine s ljubavlju, uradili smo neki pionirski zadatak. To je, dakle, naučna oblast i samo inicijativno udruživanje saradnika u nekakvu neformalnu grupu. Podršku smo imali, kažem, od Beogradskog instituta, koji je postao nosilac projekta, i od Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. Dakle, strana podrška, strani plaćenici u ovom slučaju. Konkurisali smo pre toga kod domaćeg Ministarstva kulture i nismo prošli. Iako su konkretno za tu oblast u žiriju bili nama poznati profesori i nastavnici na fakultetu, neću da ih pominjem sada. A po izboru saradnika, to smo i ovde pomenuli na prezentaciji, ovo nije reprezentativni projekat, ovo nisu najbolji naučnici, iako ja ne znam kako bismo to odredili. Ovo su ljudi koji su se međusobno upoznali i iskazali volju za saradnju u jednoj ovakvoj sferi. Jednu vrstu valorizacije tekstova smo dobili u Gracu, na univerzitetu, i to tačnije Centar za studije Jugoistočne Evrope koji vodi profesor Florian Bieber. On je napravio sa svojim saradnicima selekciju 12 od 24 teksta i pojavit će se englesko izdanje. Traži se još uvek izdavač tokom ove godine, ali bit će ozbiljnije izdanje za akademske uslove. Naporedo sa tim bit će predstavljen u Londonu, Varšavi, u Tirani. Ministarstvo kulture Republike Albanije pokazalo interesovanje da to bude kod njih. Trenutno smo u pregovorima, što je jedna zanimljiva recepcija, s obzirom na to o čemu se piše i ko sve učestvuje. Predstavili smo to što smo radili u Prištini, i to na Filološkom fakultetu, ovde i na Beogradskom institutu, dakle, to je bila beogradska promocija. Treba reći, to prilično pošteno, da su se ispoljile teškoće sa prevodiocima, sa albanskog i na albanski, dakle njih je mali broj, i takođe smo imali teškoće da napravimo paritet, pošto su tri sredine, odnosno tri zemlje zastupljene, da ili bar bude pola srpskih, pola albanskih učesnika, od 24, 14 je iz Srbije, prevashodno iz Beograda, ako ne i svi, i svega 10 sa Kosova i Albanije. Ja imam utisak, neka ostane na nivou utiska, da, recimo, konkretno na Kosovu, još uvek u akademskoj oblasti, možda i više nego na književnoj ili na umetničkoj sceni, to možete vi da pomenete, vlada ta stara garda, što je pomalo paradoksalno s obzirom da je Kosovo jedno mlado društvo i da mlađi istraživači tek treba da dođu do izražaja i zauzmu svoje pozicije na način na koji bar se ovde nekako pokušava, iako je to još uvek na nekoj, ako ne margini, ne predstavlja srce samog mainstreama. Između Albanije i Srbije u tom smislu postoji jedna tendencija da se kapaciteti organizacioni, nevladini, pa i naučni polako ujednačavaju i nama je drago da i ovaj projekat koji se zapravo generiše iz Beograda i Srbije pomaže tom procesu da podižemo malo i albanske kapacitete u tom smislu. Mislim, ovde se prelama, ovde se štampa, ovde se radi dizajn, ovde će se raditi dizajn albanskog izdanja, ali to će se menjati uz pomoć i pomenutog Jetona i Poeteke, dakle jednog časopisa i projekta iz Tirane. I ja mislim da taj odnos možda neujednačenosti kapaciteta dve sredine će trajati još neko vreme, ali će se polako izjednačiti, ali je bitno da pojedinačno gledano sa strane naučnih saradnika ili istraživača, recimo iz Albanije, pošto su to srednja i mlađa generacija, neki od njih su školovani u inostranstvu, neki su deo svog školovanja doktorate ili postdoktorate proveli na inostranim univerzitetima, dakle tu postoji jedna, rekao bih, puna kompatibilnost i u pristupima i u razumevanju i u želji da se kritički sagleda ono čime se inače bave. Međutim, najređi su, i to treba priznati, i u našoj, a posebno, eto sad u sredini u Albaniji, naići na ljude koji bi bili CZKD, betonskog ili ne znam kog profila, poput recimo Rigelsa Halilija, koji je jedan od urednika, koji bi vrlo oštro i kritičkoj analizi izložio ono što je domaći, politički, medijski ili ideološki mainstream. To tek, rekao bih, treba da se razvija. E sada bih pomenuo nekoliko svojih zaključaka iz teksta koji je zastupljen u tom zborniku, a uklapa se i u kontekst večerašnje priče. Taj tekst se zove Figura drugog kao otvoreni projekat i ja sam uzeo da pročitam i analiziram sve knjige koje su objavljene u Srbiji, a prevedene sa albanskog, autora iz Albanije i sa Kosova. I toga nema puno, ali ipak taj broj u odnosu na 90. pa delom i 80. godine malo povećan. E sad, malo izdavačkim prilikama. To su uglavnom, ili zapravo ne uglavnom, nego isključivo knjige koje su objavljene i projektno finansirane. Dakle, opet zahvaljujući donacijama, od recimo izdanja knjige poezije Dževdeta Bajreja 2000. i 2002. Sloboda užasa koju je Rende objavilo, pa onda romana albanskog autora Bashkima Shehua koji živi u Barceloni, koji se zove Gozba, dakle Forum pisaca, Sjaja tuđine Beqë Cufaja koji je autor koji živi na relaciji Dukađin-Štutgart, ali je jedan od boljih kosovskih romanopisaca, to je izdao VBZ Beograd, pa sve do romana Milijarder Vetona Suroja koji se pojavio prošle godine u izdanju samizdata. Ali rekao bih da tek Beton ili Lynx, odnosno radnička komuna Lynx sa bivšim urednikom Betona, ima jedan sistematski pristup u objavljivanju važnih knjiga ili prezentaciji cele scene. Tako smo objavili tu antologiju kosovske nove književnosti, jako dobra i važna knjiga poezija Arbena Idrizija Zveri vole otadžbinu i potom ono što je objavio Lynx sa odličnim predgovorom Zlatka Pakovića o kome smo pričali na radiju. Dakle, ta knjiga novije kosovske drame se zove Let iznad kosovskog pozorišta i tu je publicistička knjiga Škeljzena Malićija Kosovo i raspad Jugoslavije. I tu bih pomenuo još jednu vrlo važnu knjigu koja tematizuje studiju zapravo, srpsko-albanske odnose, to je studija Petrita Imamija, Srbi i Albanci još iz 2000. godine i podatak je da se sprema za ovu godinu novo obnovljeno izdanje sa duplo većim brojem stranica, što će takođe sigurno biti događaj. E sad, do kojih sam zaključaka došao samo neki od njih. Dakle, tih 15 knjiga, autori iz Albanije, dakle, Bashkim Shehu, Ismail Kadare, živi u Francuskoj i on je u stvari možda i najveći albanski klasik ili najpoznatiji danas, a Nilde Ibrahimi, autorka iz Tirane koja niz godina živi u Rimu ta knjiga je u Rendu objavljena, prevedena sa italijanskog jezika, oni su nekako dominantno zaokupljeni fenomenom autoizolacionizma Albanije posle Drugog svetskog rata i represivnim delovanjem tog komunističkog aparata. A kod autora sa Kosova, kada govorimo o socioistorijskom kontekstu, obsesivna je ta traumatična tema srpsko-albanski rat, naravno, na Kosovu krajem 90-ih godina, sa naglaskom na policijsku represiju ranije i na zločine srpskih snaga za vreme tog rata. Zanimljivo je da se svega kod jednog autora, i to baš kod Arbena Idrizija, etnički drugi, odnosno Srbin, javlja kao žrtva, dakle, samo tu u njegovoj poeziji, i zanimljivo je da se javlja formiranje romskog identiteta u kosovskoj poeziji, to čak nisam primetio ni u Srbiji, to je kod pesnika Kujtima Pačakua. Zanimljivo je i pokušaj konstituisanja ili sugestija da se u književnosti formiraju pojmovi seksualno drugog, u prozi Bese Seljihu ili u poeziji Balsora Hodže, koji peva, recimo, o biseksualnoj prirodi Prištine, ali je najmanje prisutan zapravo socijalni drugi, odnosno ili prozni narativ ili lirski diskurs o siromaštvu, o klasnim sukobima ili o tranzicionom kapitalizmu. Srpsko-albanski odnosi su prikazani generalno kao odnosi kolektivne distance i dubokog nepoverenja, gde, to je primer u romanu Beqë Cufaja, i poznavanje jezika drugog jedna vrsta sumnjivog znaka i nedopustive sklonosti. Recimo, što je vrlo zanimljiv zaključak, sociološki, ni u jednom od tih dela kosovskih autora nema primera ostvarenog međuetničkog prijateljstva ili ljubavnih veza, kao i brakova, naravno. Ali, ono što meni daje neki prostor za nadu, postoji jedan satiričko-kritički otpor nečemu što bismo nazvali politički autoritarizam ili patrijarhalni konzervativizam, i primeri vrlo zanimljive, tu čak nije ni verska tolerancija u romanu Nilde Ibrahimi, nego nekakvo versko jedinstvo gde je ta glavna junakinja, baba Saba, koja je dati njen život, ali najvećim delom je ono starijim godinama, ona praktikuje verske običaje svih vera, dakle, islama i hrišćanstva, i to obe konfesije hrišćanstva, i pravoslavnog i katoličkog. I postoji jedan vrlo zanimljiv primer, ne znam da li je autentičan, u jednom selu koje je zavejano, kada sveštenik, ja mislim da je baš i pravoslavni, peva sure nad pokojnikom koji je musliman, jer hodža ne može da dođe. I to mislim da nama deluje pomalo i fantastično u ovoj sredini. E sad, na samom kraju, kada govorimo o kontekstu, bih malo i o političkom kontekstu, i moj utisak je da će takozvana kulturna saradnja, evo, pošto da se fokusiramo samo na Kosovo i Srbiju, manje Srbije i Albanije, ostati nekako talac političkih odnosa, odnosno dve divergentne tendencije trenutnih državnih politika. S jedne strane, na Kosovo politička elita se trudi s jedne strane da zaokruži nacionalnu državu, a sa druge strane da izdejstvuje što šire međunarodno priznanje za tu državu i da uđe u sve međunarodne institucije, kao što je taj neuspeli pokušaj sa UNESCO-om. Sa druge strane, ova državna politika prividno insistira na sporazumima i njihovom razvijanju, a zapravo sve radi ne bi li kočila međunarodno priznanje Kosova i preko, recimo, zajednice srpskih opština očuvala neki privid prisustva države Srbije na Kosovu. To je jedan kontekst koji je apsolutno nepovoljan za kulturnu saradnju na državnom nivou. I sada bih pomenuo tu nesrećnu rečenicu Mikija Manojlovića, koji je rekao da je to sad što se mi skupljamo i sarađujemo po ne znam kakvim, mislim da nije rekao čumezima, ali tako nekim levim na kulturnim periferijima, apsolutno šunjanje po kulturnim periferijima. Nema veze kao kad neko dođe u Narodno pozorište ili slično. I meni je zapravo ta rečenica indikativna za dve stvari. Ta državno dotirana visoka kultura, ona je tek pravi talac ovih odnosa i ona je lakmus. Kad se tako nešto desi, onda ti koji učestvuju definitivno nisu nacionalne izdajnici, a politička elita dođe da paradira i da se slika, iako najčešće nije mnogo stalo do kulturnog sadržaja ili vrednosti toga što se prikazuje, bez obzira da li predstava ili knjiga ili ne znam šta imalo tu vrednost ili ne. Takođe mi se čini da će nevladin sektor ili ovo što mi radimo nastaviti da se naravno bavi onim čime se bavi, uglavnom bez pomoći ili sa minimalnom pomoći države. E sad se ja pitam da li je tu izlaz u tržištu i rekao bih da nije, jer da se zadržim samo na oblasti književnosti ili izdavaštva. Knjige kosovskih ili albanskih autora ne mogu da budu komercijalne, makar to bio Ismail Kadare u pitanju, pa čak i da dobije Nobelovu nagradu. A njihova važnost nije samo književna ili umetnička, nego je i kulturno-politička. To znači da ta saradnja srpsko-albanska mora da bude dotirana i još više mora da postane deo obrazovnog sistema kod nas. Ja bih tu parafrazirao ideju kolege Milana Miljkovića, koju je on izneo u jednom tekstu koji smo objavili u Betonu i za vreme ovog projekta. Dakle, da ono što su nekad bile književnosti naroda i narodnosti u SFRJ i bile prisutne u čitankama, udžbenicima, izučavale se u određenoj meri, mada su i tu bile nekako na periferiji. Sada treba da postane književnost i kultura nacionalnih zajednica, da ne kažem manjina, u Republici Srbiji, i to u prvom redu, naravno, albanske, mađarske i romske. Zato što tu ima vrednosti, dakle, od Ildiko Lovaš, pa eto do Vetona Suroja, Beqë Cufaja, svih autora koji su objavljeni, pa sve do Rajka Đurića koji piše o istoriji romske književnosti. Ja mislim da je to jedini put u, s jedne strane, razgradnje nekih negativnih etničkih stereotipa koje postoje o Albancima ili, ne znam, postoji suprotno, ali čak mislim da je u ovoj sredini jači da su ti negativni stereotipi prema Albancima nego obratno, ali to je jedina podloga za postepenu dekonstrukciju istorijskih trauma u odnosima dve sredine ili dva etnička kolektiva koja vrhune krajem 90-ih i međusobnim ratom. Ono što mene brine jeste slepilo političkih elita za ove teme kod nas u Srbiji i to posebno demokratskih elita. Mislim, one druge me ne zanimaju, tako od njih, nešto tako od njih se može i očekivati. Ali ono što me ohrabruje je, i to nije nikakva ni floskula, niti usiljeni optimizam, jeste sve veći broj mlađih ili intelektualaca srednje dobi koji organizovano i sistematski sarađuju i nastupaju i na ovaj način. To je što sam pripremio kratko. Hvala, Saša. Meni se čini da ta normalizacija, kad se kaže normalizacija odnosa, ja nekako mislim da bi to mnogo nenormalnije trebalo da izgleda, odnosno to kad kažu normalizacija odnosa, meni izgleda jako eutanastično. Izgleda mi kao da se spusti na sva pitanja, na sve probleme se spusti jedna konvencija, uopšte ne znam šta bi to bilo normalizacija, kad zapravo mi znamo da tu ništa baš nema posebno normalno. Tako da ta već izvrtanje nenormalizacije u normalizaciju jeste jedan mentalni problem i to tako kao ubistvo sa prigušivačem, tako ta normalizacija ponekad dele. To si lepo, odnosno to što si nacrtao, mi ćemo imati sad još posle, molim te da ti ne zadovoljiš sa ovim sad što si napisao, nego na kraju da porazgovaramo šta bi bilo to uzbuđenje koje bi bilo nešto kreativnije od ovoga stajanja nekako i čekanja nekog ubitačno, kao da stojimo ponovo na svim tim granicama i upravo ono što si rekao, na neki način se gura i koči, mislim, to je neki auto crni koji bremza na nekoj litici i nikako ne može da krene ni napred ni nazad. A pretvara se sve, jel? I istovremeno se sve unutar države guši, ove države, a i mislim unutar Kosova u odnosu na, ali posebno ove države, to znam, na putu te normalizacije. Ta normalizacija je postala smrtonosni efekt za zemlju, za tokove političke unutar zemlje i to sad znamo. Ja bi morala sad Anu da se vratimo na predstavu i da nam kaže kako smo se s njom proveli, pošto Ana je tu bila sve vreme od prve do probe do posljednje izvedene predstave i onda ćemo nakon toga da čujemo šta naš dragi partner iz Prištine, Jeton Neziraj i pisac, uzeli smo pisa da bi, kako da kažem, bili sukladni da nas spoji u svim veštinama, špetni šta imaju da, odnosno oni su, snimili smo ih, poslali su nam šta ima da kažu putem ovih savremenih metoda. Pa će ispasti mnogo važniji od nas samim tim što se pojavljuju na ovom čudu, ali tako je to danas. Ana. Hvala, dobroveče. Pa evo, ja bih se sad odmah nadovezala, pošto smo već pomenuli da već jedno 6-7 godina svedočimo porastu broja projekata koji se zapravo bave saradnjom između Kosova i Srbije i koji kroz nekako kulturnu razmenu pokušavaju da nađu formulu za zapravo razdor i opstajanje komunikacije, a vezano za tatarsku praksu, ja bih se vratila na sredinu 2000-ih godina, kada je nekako bila praksa da se prave predstave o bivšim ratovima na prostorima bivše Jugoslavije i došlo do jednog trenutka kada je taj teatarski jezik i forma postala potpuno istrošena i nekako je, a sve vreme iza nje stajala jedan diskurs ekskluziviteta. Kao da je to nešto jako posebno i taj jezik se toliko istrošio da su predstave počele da liče jedna na druge, a čini mi se da ova predstava zapravo takav jezik dekonstruiše. I ja sam nju doživjela ne samo kao čin, već kao i neku vrstu manifesta. Ona na jedan dramatičan način zapravo dovodi na izgled heterogene diskurse, u vezu heterogene diskurse i tako da su nju ugrađeni slučajevi pojedinaca u tom širokom političkom mozaiku i tako da će se u njoj naći slučaj ubistva Fehmija Ganija, istaknutog kosovskog političara koji je ubijen 6. maja 1999. godine i za vreme NATO bombardovanja Srbije. Tu će se utkati i priča o vojniku koji je odbio da učestvuje u toj egzekuciji. Tu je i novinar, svedočenje novinara i o tim proganjanjima. A istovremeno predstava ispituje ne samo mogućnost, nego poziv da pozorište bude moralni i politički čin. I u tim mnogobrojnim navodima čući se i glas, mislim, zaboravljeni glas, usamljeni glas, radi se zapravo o upozorenju i svedočenju Dimitrija Tucovića, koji je u svojoj knjizi Srbija i Albanija vizionarski predvideo posljedice jedne, rekla bih, nakazne politike i Srbije prema albanskom stanovništvu i koje će dovesti do neprijateljstva dva naroda. I takođe, jedan od diskursa je zapravo i taj da se posmatra nesposobnost prepoznavanja nacionalističkih i identitetskih zabluda i koje produbljuju to neprijateljstvo i naravno dovode do žrtvovanja običnog naroda, dok političke elite nacionalističkim mantrama učvršćuju svoju poziciju u tom sukobu. I kako su samoj predstavi razotkriva to da pitanje nije prvenstveno nacionalno, već klasno, u njoj će se izričito navesti, sad citiram: "Od imućnih i moćnih Srba podjarmljeni Srbi ubijaju od imućnih i moćnih Albanaca podjarmljene Albance i obrnuto. Od imućnih i moćnih Albanaca podjarmljeni Albanci ubijaju od imućnih i moćnih Srba podjarmljene Srbe. Kapitalisti, njihovi političari i političari dvorski pesnici i akademici, jednom rečju elita, diluju srpsko-albanskoj sirotinji hašiš nacionalizma, kako bi se ta albansko-srpska sirotinja međusobno istrebljavala, dok elita iz tog istrebljavanja uvećava svoje posede i moć. U predstavi neće se mi moći ni onaj aspekt u kome patrijarhalni moral i položaj žena biva ugrađen kao podrška ovom nesretnom spletu okolnosti ili čak jedna intenzivna ludička i ludačka scena pojavljivanja Aleksandra Vučića kroz likove tri glumaca, kao neka vrsta svetog trojstva gde se ukazuje na momente neprekidne apsurdnosti njegove vladavine. I jedna od kulminacionih trenutaka predstave jeste i priprema za klanje i žrtvovanje jagnjeta i kao da je zapravo ovaj čin jedini mogući u moru hipokrizijskih strategija teatra danas i koji se zapravo završavaju na tom vrćenju u krug i datosti, te nepomičnosti zapravo. I predstava se završava songom Neće moći dokle hoće, po pesmi Emine Busuladžić i po meni je to jedan direktni dokument koji poziva na konačnu ustaje. Hvala, Ana. Zlatko, neće moći dokle hoće. Molim vas. Zbog snimanja. Zbog snimanja. Aha. To su reči ne Jasmine, nego Emine Busuladžić. Da, lapsus, ali Emina je veliko ime. Emine. Jeste Emina Busuladžić i ona nije napisala pesmu, a u stvari ovo jeste pesma. Ona je to izgovorila kad je pričala o tome šta je uradila i šta su uradili u tuzlanskoj fabrici deterđenata Dita. Ona je predvodnica štrajka i okupacije, odnosno nije to dobar izraz okupacije, nego oduzimanja fabrike iz ruku onih koji su je ukrali i vraćanje fabrike u ruke onima kojima ona po prirodi stvari pripada, dakle radnicima. Ona je predvodila tu borbu za oslobađanje fabrike od uzurpatora i ona je inženjerka, proizvodnja u toj fabrici Dita u Tuzli je ponovo pokrenuta, oni sada rade, manje više uspešno, proizvode, samo organizovali su se, uspevaju, kako se to danas kaže, da plasiraju na neko tržište alternativno te svoje proizvode i tako dalje. Dakle, jedna velika, ozbiljna ličnost koja ne samo da govori, kao što to čini većina od nas, nego i radi ono što govori. Ili prvo radi, pa onda govori. Dakle, ona je ovde ispričala šta je smisao celog njenog preduzeća i celog njenog života, a mi smo to stavili u pesmu, mi smo to opevali. I vrlo je važno učešće ovakve jedne osobe, koja nije ni Albanka, ni Srpkinja, ni ne znam šta više, i nije ni bitno, nego je jedna ozbiljna ličnost koja je uzela svoju sudbinu u svoje ruke i to je prosto putokaz. To je odgovor na ovo pitanje Borkine, odnosno na predlog da raspravljamo to pitanje, šta dalje? Pa ništa, svako da uzme svoju sudbinu u ruke i to je to. Zlatko, kad to beše u Tuzli? To je ovaj poslednji štrajk, nisam vas pitao. Pa da, vi ste išli. Bila sam, da, bila sam tamo i to je neverovatno, ljudi, bilo. Žao mi je što nismo svi mogli da budemo tamo koliko nas je ovda i mnogo više. To je bilo, ja mislim da sam ja nju i slušala, da povežem, to je u tom Tuzlanskom domu je bila skupština, mislim, to je, šta kažete, Caco? Da, mislim, prosto mi je izgledalo da se to zaustaviti ne može, do koje mere to bilo i kompetentno i uzbuđeno i... Mislim, kod nas nedostaje puno, nema ko da misli o onome što postoji i u predstavi, izvan predstave, prosto, evo, zašto na kraju Emina Busuladžić? Pa upravo kao odgovor na to, šta je suština, niti je ona, upravo to jeste albansko-srpski leksikon ili pozorišni leksikon, pozorišna enciklopedija, ali nisu to jedini resursi i oni zamagljuju stvar, mislim, to albansko-srpski, tako dalje, Da bi se stvari pokrenule s mrtve tačke, upravo treba izaći iz tog takozvanog diskursa, te bipolarnosti, te takozvane saradnje Srba s Albancima, kam je od svega toga. Ja sam pomenula to da sam bila, ne zato da vam kažem da sam ja tamo bila, što nije važno. Ne, ja sam rekao da sam. To vi ste rekli, hvala vam. Ali, šta je važno u tome? Pojavile su se nekoliko tekstova nakon štrajka u Tuzli, ne sjećam se koji je bio drugi i treći i u ovom, i tada je naš premijer, a i naša vlast rekla da je svako pisanje o Tuzli zapravo uznemiravanje javnosti, destabilizacija države i na neki način dato je preporuka, kako se to kaže, da se zapravo o tome ne govori. Ovo što govorite, jer nije srpsko-albanski odnos i pitanje Dimitrija Tucovića, mora u taj kontekst, jer baš je izričito bilo u par navrata rečeno da svi oni koji pišu i potiču zapravo prenošenje atmosfere, nesigurnosti, haosa, kako se kaže, snage, mraka i haosa, bezumstva. Kad bi po ugledu na Eminu Busuladžić ljudi ovde, ljudi na Kosovu i u Albaniji, gde radili to što radi, vratili ono što im pripada, sebi samima, onda ne bismo morali da rešavamo takozvani albansko-srpski konflikt. Zato oni postoji, da bi se zamaglile suština stvari, da bi ljudima mogla da bude oteta ona imovina koja im pripada. Dakle, ne koju posjeduju, nego koja im pripada po tome što rade sa njom, što proizvode pomoću te imovine i omogućuju da društvo opstane. A zato i ne opstaju društvo, zato krediti, zato sve ovo i tako dalje. I zato je dobro za ove koji su na vlasti da i dalje bude podgrevan taj sukob albansko-srpski i uopće i traje. Nemam ja iluziju. Svakog časa vi to možete da izvučete iz neke policije i da vrlo brzo te ljude naravicajte jedne na druge. Pa to je ono što se upravo ovih dana i radi. Hvala. Drugi stol je, posle ćemo da se družimo, drugi stolu. Milane, mi smo prekinuli, molim. Molim vas, izvinite. Kako smo se zaukali na ovom klasnom pitanju, odmah mi se digne adrenalin. Jeton Neziraj i Špetin. I za knjigu ću da kažem. Dobro večer svima i žao mi je što nisam tu sa vama, ali evo ovako možda preko Skype-a nešto moći ću da kažem. Knjiga Dimitrije Tucovića po prvi put je prevedena i objavljena na Kosovu 60. godina, a četvrto izdanje objavljeno je 78. Peto izdanje, uključujući jedan kratki predgovor, objavljeno je nakon rata. Činjenica je da je Tucović ponovo se aktualizira je od velikog značaja. Ovo novo izdanje je pre svega bitno jer u jednom zanimljivom političkom periodu pruža drugačiji pogled i perspektivu na srpsko-albanske odnose. Ja bih rekao, predstavlja veoma hrabru perspektivu, imajući u vidu vreme kada je knjiga napisana, a posebno hrabro u sadašnjem kontekstu. Taj pogled postaje značajan u vreme kada se knjiga objavlja, dakle, nakon rata periodu na Kosovu, kada većina ljudi ovde ne može predočiti alternativna gledišta Srba prema Albancima. Dakle, knjiga je pružala mogućnost skepticima da vidi da srpski stav prema albanskom pitanju nije jedinstven, nije uniformisan i nikad nije bio, barem ne od vreme kada je Tucović pisao ovu knjigu. I ovaj Tucovićev stav u sadašnjem kontekstu ne ostaje samo u okviru političkog stava koji se vidi iz istorijskog ugla gledišta. Dakle, nema samo istorijsku vrednost, nego pre svega taj stav služi aktuelnim odnosima između Srba i Albanca. Tucović na neki način kroz svoj hrabar pogled postaje taj most povezivanja koji nedostaje između Srba i Albanca. Međutim, zanimljiv je izgovor, potpuno nepotreban, kosovskog izdavača ovog izdanja koji stoji u pregovoru. Citiram. Kada vidiš da se u ovo vreme ponovo izdaje knjiga srpskog autora na albanskom jeziku, neizbežno razmišljaš o razmišlja o skrivenim ili polujavnim motivima jednog takvog poduhvata. Prvo, da si deo donacije koje uglavnom dobijaju akteri civilnog društva u cilju oživljavanja mostova komunikacije između Srba i Albanca i drugo, da pojedinici na Kosovo i nakon doživljeni užasa tokom posljednjeg rata još uvek čuvaju jednu dozu nostalgiju prema starim prijateljstvima sa Srbijom. Međutim, u slučaju Tucovića ne važi ni prvo ni drugo. Naravno, izdavač zatim daje argumente koji se povezuju sa stavovima Tucovića, međutim ne zaboravlja da podsjeti čitaoca u vezi njegovih ograničenja, posebno... Dobro, više ovo je super, ovo nisam... To nam je rekao Jeton. Naravno, izdavač zatim daje argumente koji se povezuju sa stavovima Tucovića, međutim ne zaboravlja da podsjeti čitaoca u vezi njegovih ograničenja, posebno njegovog ćutanja što se tiče Kosova i srpske reprezalije nad kosovskim Albancima. Staviše aludira se na moguće učešće samog Tucovića u ovim reprezalijama na Kosovu, kojeg on zove Stara Srbija. Međutim, više nego putem ovog izdanja, Tucović je ponovo aktualiziran skoro prikazanom predstavom Enciklopedija živi. I Tucović nije samo ponovno aktualiziran, nego se on se stavljao u današnji realnosti srpske-albanski odnosi. Dakle, kao što Tucović služi za razumevanje današnjice, tako i današnjica služi za razumevanje Tucovića. Smatram da predstavu treba pohvaliti pre svega jer nije bila politički korektna, koristeći Tucovića kao neku vrstu legitimiteta za istorijski kontekst. Predstava govori bez rezerva, bez pardona o ugnjetevačkim politikama Beograda prema kosovskim Albancima. Međutim, o predstavi više možda govori Paković koji je danas sa vama tu. Hvala. Hvala, Jetone. Hello, everyone. I write something and I will read now in the letter, and of course hope you are doing well there in Tezagada, and I wish I could be with you tonight there. Please let me say something which I already have said in the past many times. Without intending to be tedious, I feel very proud to be part of the play. Haven't heard in the past about Dimitrije Tucović, and when I asked my dad if he had read his book, he mentioned me a few words about it, about Serbia and Albania. And then I read the book. I was amazed and feeling sad at the same time, amazed from the brave and the power of the place called for peace and stability, and sad because the book was not considered. Meaning nothing changed in the behavior of nations, and it didn't even stop the wars. We need to live in dignity and to accept each other by running the cult of blood. We should take our responsibilities so that we could live honorable. I think that this is crucial. It is very important. Encyclopedia of the Living says just this. So I enjoyed getting to know Zlatko Paković and all of you. And don't forget for the end, živeli, ž, or gzuar, g. Cheers. Cheers. Zuar. Super. Uz obećanje da ćemo skoro štampati, izaći će knjiga u saradnji sa fondacijom Heinrich Bell, jer tako zato Avant-garde obećavamo to za kraj februara. Ja... Za 10. Nakon se će otvoriti novi izbornik sa registracije Avant-garde 2014. godine. Gde smo učesnici počeli obećanje. E sad, lepo je nastaviti gde smo stali, Milane. Izvoli. Hvala. Dobroveče svima. Pa da, razgovor je prošle godine, malo više od godinu dana je prošlo. Ta posljednja sesija bila je posvećena ličnosti. Bude rečeno, samo da kažem da nisi bio tu kad je bila predstava. Nisam. Eto sam da kažem. Ja sam i tada, a i sad bih iskoristio priliku da na početku razgovora pročitam citat iz već pominjane knjige Srbija i Albanija. Knjige koja zaista sadrži toliko iskaza, stavova i zapažanja Dimitrija Tucovića koji, nažalost, i danas su veoma aktuelni i savremeni, ali s druge strane mogu da budu veoma, kako da kažem, dosta jasno upute u kom se smeru stvari mogu menjati ili kretati. Citiram, dakle, albanskim pitanjem pozabavili smo se ovde nešto potpunije više iz praktičnih potreba nego iz teorijskog interesa. Albanska politika naše vlade završena je porazom koji nas je stao velikih žrtava. Još veće žrtve nas čekaju u budućnosti. Zavojevačkom politikom srpske vlade prema albanskom narodu stvoreni su na zapadnoj granici Srbije takvi odnosi da se u skoroj budućnosti mir i redovno stanje teško mogu očekivati. U isto vreme, Albanija je tom politikom gurnuta u naručje dve na Zapadnom Balkanu najzainteresovanije velike sile, a svako učešćivanje uticaja ma koje kapitalističke države na Balkanskom poluostrvu predstavlja ozbiljnu opasnost za Srbiju i normalan razvitak svih balkanskih naroda. Kraj citata. Dakle, knjiga koja je izašla 1914. i ovaj citat koji sam pročitao, skoro da se možete na neki način igrati i menjati godine u ovom citatu, stavljati godine tokom 20. veka, i kada pogledate taj 20. vek nakon 912. i 913. kada je praktično Srbija ušla na teritorije današnje Makedonije, Kosova, delova Albanije, ti odnosi srpsko-albanski su se zaista sve više i više komplikovali i dobijali tu dinamiku neprestane osvete, potrebe da se određene teritorije povrate, da se u ime oslobođenja nekih istorijskih, po znacima navoda, kolevki nacionalnog identiteta, neprestano opravdava i legitimiše najrazličitiji oblik političkog, a na kraju krajeva i fizičkog, policijskog, vojnog nasilja. Ono što ovu knjigu, koja inače sadrži i poglavlja u kojima se Tucović bavi istorijskim razvojem albanskog naroda na Balkanu, iznosi određene etnološke karakteristike, bavi se geografskim odlikama i načinom na koji geografija utiče takođe na život albanske zajednice. I time se ne bih nešto mnogo bavio niti zadržavao, zato što su to prosto stvari koje bi svakako i današnji istoričari i etnolozi mogli da koriguju u pogledu određene tačnosti. Međutim, ono što je meni uvek bilo zanimljivo kod te knjige je činjenica da ona zaista s jedne strane sadrži neke, što bi rekli, takozvane no-nonsense istine. Dakle, njegov pogled na pitanje srpsko-albanskih odnosa je toliko jasno iskazan u tekstu i deluje kao jedan veoma jednostavan recept, skoro kao recept koji kaže evo šta je potrebno učiniti. Jedna od stvari koja je meni najviše privlačila pažnju jeste upravo njegov jasan stav i insistiranje na tome da je neophodno zaustaviti tu vrstu začaranog kruga vraćanja na opravdavanje i obrazlaganje takozvanog istorijskog prava određenog naroda na određenu teritoriju, pošto u to vreme, naravno, 1912. 13. a i kasnije, srpska štampa često objavljivala članke koji su išli u prilog tezi, dakle, odnosno trebalo je da objasne u kojoj meri su Srbi, odnosno srpsko stanovništvo, tokom različitih vekova bili proterivani sa teritorija ponajviše, ali današnje Kosova. Međutim, Tucović u toj knjizi veoma jednostavno objašnjava. Kaže, da, tačno je, ali isto tako ako vi bacite pogled nekoliko vekova unazad i srpsko stanovništvo, odnosno Srbi su se kao slovenski narod u jednom trenutku naselili, dakle, na tim teritorijima i takođe u tom naseljavanju potisli određene etničke zajednice, a s druge strane, pomerajući se sa juga na sever ka Vojvodini, naseljavali neke druge. Tako da u tom smislu on daje jednu vrstu, kažem, prividno jednostavnog recepta, a to je da je prosto neophodno zaustaviti tu vrstu začarane jedne argumentacije i ono što je bitno, a što mislim da se godinama nakon Dimitrija Tucovića nije činilo, to je da, ili se možda nije prepoznavalo u tom tekstu, on to s jedne strane, dakle, čini iz veoma jasne svoje socijaldemokratske tada pozicije, veoma moderne u tom trenutku, mnogo modernije nego što su bile socijalističke pozicije njegovih prethodnika s kraja 19. i početkom 20. veka. Ono što on, dakle, predlaže, pozivajući se naravno na pravo svakog od naroda na samoopredeljenje i pravo na državu, on upućuje zapravo te zamerke sa stanovišta sopstvene želje da, odnosno ideje da je to u interesu Srbije. Dakle, s jedne strane, on zauzima jasno pozicije internacionalizma, ali isto tako objašnjava koliko je za budućnost Srbije neophodno i koliko je značajno da se ti srpsko-albanski odnosi u što skorijem vremenu razreše. Jer nadovezao bih se na ovo što je Zlatko Paković rekao. Nažalost, i to je danas prisutno, bilo je prisutno i 1912. 1913. 1989. Dakle, najčešće kada je Srbija bila u, kako da kažem, jednoj nezgodnoj političkoj kriznoj situaciji, kada je trebalo u stvari na unutrašnjem planu modernizovati političke institucije sistema, za što nije bilo političke volje, srpske političke elite su se najčešće onda okretale spoljašnjoj politici i uvek insistirale na ideji da kada se objedini srpstvo u okviru jedne moćne srpske države, o čemu je često i puno govoreno u srpskom parlamentu početkom 20. veka, naročito nakon 1903. Dakle, Srbija je uvek pravila jednu vrstu zamene teza i uvek kada bi trebalo iznutra rešavati određene probleme, modernizovati politički sistem, modernizovati ekonomiju, industriju, unapređivati prava, ljudska prava, prava žena i početkom 20. veka uvek se onda fokus pomerao na spoljašnju politiku, što je nažalost i danas uočljivo. S druge strane, Tucovićevi stavovi u knjizi dotiču se veoma jasno i kritike tadašnje srpske štampe. Ona je zaista, ja sam se posebno time i bavio u radu koji sam dao za zbornik o kom je Saša Ćirić govorio. Dakle, srpska štampa sa izuzetkom, pre svega radničkih novina, 1912. i 1913. godine je veoma homogena u pogledu, dakle, diskursa predstavljanja Albanaca. Dakle, pitanje je samo, naravno, tipologije predstava, kako su one funkcionisali, kako je ta gramatika predstava funkcionisala, ali je cilj bio jasan. Dakle, s jedne strane trebalo je legitimisati spoljašnju politiku, odnosno ekspanziju Srbije, zahteve za izlaskom na more, s druge strane u potpunosti delegitimisati i negirati političke, nacionalne, etničke, bilo kakve i druge interese albanske zajednice sa kojom se zapravo srpska vojska susrela u osvajanju, odnosno u probijanju linije fronta. Ono što je, kažem, nažalost i danas, može se prosto neka paralela ispostaviti, i danas kada pogledate srpsku štampu, bilo da su tu pitanju elektronski mediji ili štampani, i tu postoji određena, kako da kažem, mreža priča, odnosno vesti koje stižu i koje se prosto biraju i stižu do nas. Iako bi neko, a to se često radi kao neka vrsta, da kažem, praktične vežbe, sa đacima u srednjoj školi, ako bi neko uzeo, pa ne poznajući nikakav kontakt sa strane, na osnovu samo članaka, dakle naslovnih strana različitih srpskih novina, uzeo da zaključi, aha, kakav je to prostor, dakle šta to postoji na teritoriji Kosova, došao bi do veoma homogeno zaključka da u pitanju teritorija koja s jedne strane, dakle, generiše i izvozi radikalni međunarodni terorizam, teritorija na kojoj nikakve političke institucije ne funkcionišu, te time ni zajednica na toj teritoriji nije sposobna da ima svoju državu i to je teritorija, dakle, jednog organizovanog kriminala, bezakonja, droge, najrazličitih, dakle, oblika necivilizovanog, dakle, neevropskog ponašanja. I u tom smislu, naravno ne motivski gledano, s obzirom na razliku u istorijskom trenutku, srpska štampa i 1912. i 1913. poprilično je bila slična današnjoj i Dimitrije Tucović to ozbiljno i kritikuje i zamera u knjizi, naravno uvek referišući, odnosno uvek određujući štampu kao buržoasku štampu i tu se dolazi zapravo do tog značajnog klasnog elementa. I ja bih tu napravio jednu vrstu možda ograde u odnosu na samu knjigu. Za Dimitrija Tucovića, dakle, politika Srbije u tom trenutku, dakle, tokom Balkanskih ratova je politika koju vode buržoaski krugovi, dakle, sa određenim interesima, jeli, klasnim, kapitalističkim, i zato on, s jedne strane, oštro kritikuje sukobe i poziva na jednu vrstu nečega što bi danas bio veoma savremen koncept, jednu vrstu Balkanske federacije, odnosno saradnje balkanskih država u regionu. Jedino što mi se čini da je ta podela na kojoj je on insistirao i za koju Latinka Perović smatra da je zapravo jedna od prvih podela iz kojih je proistekla ona podela prva i druga Srbija, jer je Dimitrije Tucović tu upotrebio podelno buržoasku i proletarsku, možda bila preuranjena, jer u tom trenutku Srbija još uvek nije u klasnom kapitalističkom smislu razvijena država. I šta više, to je sad interesantno, jer mislim da i na ostatak 20. veka može da se primeni, to je da svi ratovi ili sukobi koje je Srbija generisala tokom 20. veka donosili su štetu kako susedima, tako i samoj Srbiji. Dakle, ona nikakvu korist nije izvlačila iz tih sukoba, pri čemu ne mislim da bi te sukobe opravdala neka korist koja bi se potencijalno dobila iz takvih sukoba, ali prosto u pogledu razvoja institucija kapitalističkog društva Srbija do 1914. prosto nije bila još uvek ni blizu zapadnoevropskim zemljama. Tako da mislim da je u suštini politika ekspanzije Srbije bila pre svega bila zasnovana na idejama jednog još uvek negde predmodernog nacionalističkog diskursa 19. veka, ideje o ujedinjenju celog srpstva na Balkanu, a ne toliko, dakle, na realnom ispunjavanju interesa srpske buržoazije ili bilo kog vlasnika kapitala u tom trenutku. Toliko za sada. Hvala ti puno. Se svi što nismo došli na tvoje predavanje na institutu, jer smo imali ovde mnogo posla, ali ti si nam obećala da ćeš biti kod nas sa svojom analizom vrlo skoro i to naravno jedva čekamo. I ja te molim, sad postoji naravno klasni i feministička interpretacija tvoja, Tucovićevog ovog spisa, pa te molim da nam... Pa da, zapravo, da, hvala. Hvala, Borka. Zapravo postoji taj čitav jedan aspekt delovanja Dimitrija Tucovića koji smatram najneposrednijim nasleđem koji to jeste onoga što sam nazvala proletarsko-feminističkom kontrajavnošću u Kraljevini SHS Jugoslaviji i takva jedna kontrajavnost jeste postojala i formirana je. Doći ću i do toga šta je direktno ono što je bukvalno delo Dimitrija Tucovića koje je deo ovoga nasleđa. Dakle, posle Prvog svetskog rata u Kraljevini Jugoslaviji dolazi do ekspanzije delovanja ženskih društava i časopisa, ali ne onakvih kakvi su postojali ranije, kakvi su se zasnivali na humanitarnom, dobrotvornom radu i tako dalje, nego to postaju zaista feministički časopisi i to takvi koji više ne uređuju muškarci kao ranije i nisu njihovi dominantni saradnici, takvi su ranije bili ženski časopisi namenjeni ženama. U ovoj situaciji stvara se zaista jedna, dakle ja bih je tako nazvala, feministička kontrajavnost, gde su žene, i to feministkinje, intelektualke, i urednice časopisa, i vlasnice, i dominantno saradnice. A u okviru te, ili zajedno sa njom, feminističke kontrajavnosti, jednu njenu struju zapravo predstavlja ova proletarsko-feministička kontrajavnost. Reprezentuju je tri ključna časopisa, jer zapravo časopis kao sama institucija javnosti, dakle, jeste ono što reprezentuje, dakle, javnosti časopis jesu isto, naravno. Tri časopisa, a to su Jednakost, Jugoslovenska žena i Žena danas, nema ih zapravo ni puno u tom vremenu, su direktno nasleđe ovog prvog nabrojenog časopisa Jednakost ili lista Jednakost, o čemu se zapravo radi. I ovo je, dakle, jedno podsjećanje, da tako kažem, na delovanje i nasleđe Dimitrija Tucovića u tom smislu. 1910. godine Dimitrije Tucović je bio na kongresu žena socijaldemokrata, Međunarodnom kongresu žena socijaldemokrata u Kopenhagenu. To je bio drugi međunarodni kongres žena socijaldemokrata ili socijalista, čak se nekada pisalo i paralelno, i on je tada shvatio da u Srbiji ne postoji ogranak unutar socijaldemokratske partije izrazi, dakle, žena, pa je tako po njegovom povratku i osnovan sekretarijat žena socijaldemokrata unutar partije, a isto je tako shvatio da ne postoji poseban list, a to znači posebna javnost koja je u isto vreme i ženska i radnička. Po njemu, dakle, nisu bile dovoljne radničke novine, pa je tako direktno na njegovu inicijativu, i bez njega bi to bilo nemoguće, osnovan list Jednakost 1910. godine. Tu su postojale neke pravne začkoljice oko toga. U zakonskom sistemu Srbije žene još uvek nisu mogle da budu odgovorni urednici, vlasnici i tako dalje, ali ovde jeste kao glavna urednica priznavana makar Sofija Levi. S druge strane, u tom početnom periodu ipak su muškarci, oni iz redova socijaldemokrata koji ih podržavaju, ispunjavali dominantno stranice časopisa, a autorke su tu pisale ili samo pod jednim imenom, Sofija Danka, ili čak neautorizovano. To je, dakle, jedan od tih glavnih rezultata koje je Dimitrije Tucović doneo sa ovog, došavši, da kažem, pod utiskom sa tog Međunarodnog kongresa žena, sa koga on i izveštava u prvom broju časopisa Jednakost. Ono što je zanimljivo tu je da se javljaju ta tri ključna momenta koji će se i kroz čitav međuratni period javljati, a po meni oni su izostali 90-ih godina, kada je postojala mogućnost da se tako nešto dogodi, a još uvek možda ne postoje i danas, iako imamo i različite projekte, posebno koje Fondacija Roza Luksemburg finansira, koji spajaju, da tako kažemo, rod i levicu, kao što se izvao jedan projekat i niz predavanja, ali oni ne dolaze, da tako kažem, ovde odozdo iznutra. Jer šta je ono što je karakteristično za ovaj list? On direktno se zalaže za žensko pravo glasa kao najosnovniju ideju, što dotad nijedan posebno nije izdvajao. U prvi plan stavlja interese radnica, dakle spaja feministički i klasni aspekt na najbolji mogući način. Tu se javljaju, na drugom mestu su prava žena kao radnica i kao majki i jedna izrazita linija časopisa, to je pacifizam. Dakle, nešto što će ostati i u periodu između dva svetska rata. Međutim, ono na čemu možda, da tako kažem, pada taj revolucionarni diskurs, već u ovom periodu lista jednakosti, posebno kasnije, to je upravo figura neprijatelja, o kojoj danas možda sve vreme i razgovaramo. Pošto sam prvo čitala list jednakosti iz 1920. godine u kome se i javlja ideja klasnog neprijatelja, ali taj diskurs nekako baš na tim mestima degradira, odlazi i u određene naivnosti i u određenu brutalnost i tako dalje. Meni se činilo da to možda nije postojalo u vremenu Dimitrija Tucovića, međutim jeste, pojavljivala se ta reč mržnja na različitim mestima prema klasnom neprijatelju i možda, dakle, možda i nisam u pravu, ali možda u tom proučavanju prošlosti leži neka pouka za današnje revolucionarne diskurse, dakle šta je ono što možda treba izbeći. Jer kada se kaže, tako usput se to sve prometne u prikazu pesama Ade Negri, da one bude ljubav prema onima koji rade i pate, ali izazivaju mržnju prema onima, sad tu ne znam tačno koji potlaču i tako dalje. Dakle, možda već taj diskurs nagoveštava, tako kažem, do sve one, do onoga što dolazi kao loše u samim revolucijama. Zanimljivo je da je ovaj list izuzetno napredan i ja ću sad samo navesti neke primere. Tu se u različitim člancima pre svega prikazuju položaj radnica i one se tačno razvrstavaju. Sindikalne radnice, šivačice, one koje su u državnim monopolskim preduzećima i tako dalje. Dakle, tu se nižu portreti radnica u različitim zanimanjima i fabrikama koje su različito i sindikalno organizovane, ali se javljaju članci koji danas potpuno začuđuju, kao što je onaj koji kaže ne tuci svoju decu. I on se ponavlja više puta, dakle, skoro smo svedočili jednoj raspravi o tome, savremenoj, dakle, da li decu treba tući ili ne, to je tema koja će se pojaviti i u jednom od časopisa koji su naslednici lista jednakost, a to je časopis Žena danas, i u kojima takođe postoji veliki članak da li treba tući svoju decu, a odgovor je naravno ne i veliko ne. Ovo je, dakle, samo jedan moment možda o nekoj njihovoj, možda o tome zašto ih treba čitati i danas, ali, dakle, sad bih nastavila s onim šta se događa posle Prvog svetskog rata i probaću to što kraće. Dakle, naravno, Dimitrija Tucovića više nema, on gine na početku Prvog svetskog rata i jednakost se obnavlja. I to je ono o čemu smo razgovarali prošle godine, tada sam akcenat stavljala samo na neku analizu diskursa te jednakosti iz 1920. Ona će trajati samo te godine, naravno, jer će biti zabranjena i komunistička partija i svaka komunistička delatnost obznanom u decembru 1920. I taj list prikazuje ne samo obnovu ovog modela, nego prikazuje i istoriju komunističke partije u samo nekoliko, tako kažem, redova i u samom menjanju svog podnaslova, jer on od organa žena socijaldemokrata postaje organ žena socijalista komunista i na kraju samo organ žena komunista. U njemu, dakle, takođe ima, ali se čini da je mnogo veći kvalitet ovog prvobitnog lista jednakost u vreme Dimitrija Tucovića, jer je veza očigledno sa austrijskom socijaldemokratijom i evropskom bila jača. U ovom trenutku oni kao da više preuzimaju i sovjetske štampe koje u tom trenutku 1920. u sred borbe i opet nekako dolazi do tog predimenzioniranja figure neprijatelja. Dakle, to je ono što je taj jedan mali, da kažemo, nekvalitet ovog lista, ali s druge strane, on je nešto što predragoceno, za čim vapi današnjica, dakle, gde radnice same predstavljaju svoj položaj, ali svoj položaj kao radnica i kao žena. Onda dolazi do jednog velikog reza kada časopis Jednakost bude ukinut 1920. godine i sve do 1931. nema socijalistički orijentisanog feminističkog časopisa. Tada se pojavljuje časopis Jugoslovenska žena, koji traje sve do 1934. i on donekle obnavlja tu spojenu i socijalističku, radničku, ali dakle samo socijalističku borbu, ne i komunističku, naravno sve komunistička delatnost je i dalje u ilegali. Međutim, i taj časopis će se ugasiti, dok konačno ne dođe do jednog izuzetnog časopisa časopisa kome smo mi posvetili ceo naučni skup u Institutu za književnost i umetnost, na koji niste mogli doći, a to je časopis Žena danas, osnovan 1936. I opet i on zabranjen 1940. Kada je cenzura napokon ukapirala ono što je potpuno kroz časopis bilo jasno, jer njega su, dakle, mlade komunistkinje osnovale pod maskom feminizma, a dok je njihova osnovna ideja i delatnost bila čak ne ni samo propagiranje komunističke ideologije, nego pre svega u tom trenutku antifašizam i onda naravno sve vreme i antiimperializam, ali kroz ovaj tu antifašističku dimenziju. Ovde sada nemamo vremena da raspravljamo u svemu, ali hoću da kažem da svi ovi listovi jesu nasleđe ovog prvog lista Jednakost, da je ono što je zanimljivo da ovaj prvi Jednakost spominje Dimitrija Tucovića, ali ovi drugi to već ne smeju, u časopisu Žena danas zapravo zbog cenzure, iako se tu stalno govori o prethodnicama i prethodnicima i da je zaista možda neki današnji trenutak ono u kome je obnavljanje možda ponovo upravo jednakosti i to možda baš u štampanoj formi jednog takvog lista zaista potrebno, o čemu svedoči upravo možda i govor radnice, a i autorke, da tako nazovemo, u Tuzli, dakle, koja i radi i govori i nekako mi se čini da je baš ona ta idealna, implicitna i čitateljka i autorka ovog časopisa sada kada ste spomenuli. Hvala. Mi u predstavi imamo Zlatko, Ana, kada promenimo majke... Molim? Izvinite mi... To je malo poznata emisija Waltera Benjamina kod nas, kad se budu revolucionisale majke. Kad se budu revolucionisale majke, neće više imati šta da se revolucioniš. Jer taj trenutak u kojem ti govoriš, on je pitanje patrijarhaliteta i on je, evo, deo i to u finalu predstave. Saša. Ja sam redno beležio što su drugi govorili i nekako i ono što je Stanislava govorila dalo mi je šlagvort, a i već sam bio napisao pitanje koje možda prvo mogu da postavim Zlatku, a to je pitanje nasleđa delovanja Dimitrija Tucovića i Stanislava je ukazala i na treću dimenziju, to je ta feministička, časopisna, rodno samoosvešćujuća i slično. One prve dve, čini mi se, s jedne strane, ako imamo u vidu knjigu Albanija i Srbija, dakle, da je tu nasleđe vezano za jedno puko dokumentarističko svedočenje, odnosno saopštavanje istine o nekim konkretnim traumatičnim događajima koje je inicirala ili skrivila srpska vojska, ali u drugom političkom smislu to bi bio otpor kolonijalističkoj politici, generalno, koja ide na teritorijalna osvajanja. E sad, drugi moment, to je ono na čemu Zlatko insistira, kritika kapitalizma. Dakle, u savremenom kontekstu, mislim da bi se to moralo da tiče očuvanja državne svojine, pošto društvene više nema, kao ustavne kategorije. To je pitanje obnova diskursa o radničkim pravima i pitanje političke samoorganizacije radnika, odnosno pitanje nove levice, te najbitnije pitanje metoda dalje borbe. Stanislava je na kraju pomenula figuru neprijatelja u zanimljivom kontekstu, u smislu ideološkog ili političkog medijskog diskursa ili tekstualnog, da li on inicira nasilje, da li je dopušteno da se i o klasnom neprijatelju govori na militaristički način, gotovo, ili je to legitiman čin političke borbe. Dakle, to pitanje metoda bi se ticalo, bez obzira da li imamo radničku stranku ili ne, imamo novu levicu ili nemamo, a to je pitanje i za Miloša koji treba da dođe. Dakle, da li je to parlamentarni ili vanparlamentarni put, sindikalni, i ako bi bio vanparlamentarni, da li je moguća nova revolucija i sa kojim ciljevima i sredstvima. Mislim da je sve to deo kompleksa nasleđa Dimitrija Tucovića. Pa bih, eto Zlatko, te pitao, ti si dao jednu kratak kurs, svako da uzme stvari u svoje ruke, ali šta bi to značilo u ovom kontekstu? Pa pošto tražiš jedan konkretan odgovor, krajnje profilisan i agitacioni, ja te molim da mi postaviš još konkretnije pitanje. Jer ovo, mislim, ovo smo mogli sada pričamo celu noć. Ako počnemo, izaći će svi. Da li je moguća radnička revolucija danas? I šta bi bio njen cilj? Dobro. Pretpostavljam da je moguća, ali da nije verovatna. A neće radničku revoluciju podizati niko od nas ovde prisutnih. Jer od nas ovde, neke ljude znam, neke ne poznajem, izvinjam se što govorim u ime onih koji ne poznajem, ali mislim da ovde nema onih kojima je toliko dogorelo da bi podizali revoluciju. Mi ukazujemo na neke probleme u društvu, ozbiljne. Mi, neki od nas uspevaju da ih uoče dobro i da ih predstave i da o njima podstiču govor i da podstiču emocionalnu inteligenciju i da podstiču i da nagovaraju ljude na lepotu samo organizovanje s jedne strane, drugo na ono što se uobičajeno danas naziva empatija, ali mislim da to je vrlo problematičan izraz, ali na saosećanje, na saosećajnost, na pružanje pomoći drugome kome je ona neophodna i tako dalje. Ali što se tiče radničke revolucije i izvan parlamentarne borbe, to su opet dve različite stvari. Mi možemo, mi ovde koji smo, učestvovati u vanparlamentarnoj borbi i učestvovali smo dugi niz godina, pa evo sada i desetleća, ali što se tiče radničke revolucije, to će biti stvar onih koji, kako je rekao Marks još pre 150 godina, nije ostalo ništa drugo nego samo sopstveni lanci. A mi smo još uvek, mislim, nama je još uvijek dovoljno udobno da bismo dizali revoluciju. I na kraju krajeva to bi bilo i neiskreno. Možda se neko od nas priključi ako do toga dođe, ali neće. S druge strane, možda to može da krene iz pozorišta, kao podstice, ali pitanje je ko dolazi u pozorište, za koga igramo predstavu. To su krucijalna pitanja koja svaki reditelj bi trebalo sebi da postavlja. Za koga to radi? Koga nagovara da učini nešto što bi trebalo da učini prvo on. I tako dalje. Dobro, ti si reditelj, intelektualac, pisac, kolumnista i slično. Što bi rekao Hrist Pilatu, to si ti rekao. Jes, stojim iza toga, ali nasleđe Dimitrija Tucovića, kako ga ti doživljaš, odnosno šta ti je u tom nasleđu, kako ga vidiš, inspirativno za ono čime se baviš? Za mene je Dimitrije Tucović jedan, kako bi rekao Radomir Konstantinović, ali za nekog drugog čoveka, jedan svetački podvig. To je kratak život, od 32 godine u koji je stalo tako mnogo, koji je toliko ispunjen razmišljanjima, akcijom, kritikom i oduševljenjem, da prosto, pretpostavljam, da bi čitava današnja beogradska građanska elita ne bi mogla sa svim svojim, a tu su dugovečni uglavnom ljudi, ne bi mogla sa svim svojim godinama da ispuni taj život. Za tako kratko vreme, tako mnogo napraviti, to znači nekakvo sudbinsko ubrzanje. Ja mislim da je to suština, da je to veličina egzistencije, da je to mogućnost života koju neki ljudi uspeju da iskoriste. Jer suština jeste u borbi. Borbi za slobodu. To je pravi život. Sad, da li će se neke stvari ispuniti ili ne, tu nema kalkulacije. Da je kalkulisao, Dimitrije Tucović ne bi obukao i uniformu i otišao u rat. On je poginao kao rezervni oficir. U ratu protiv kojeg je bio. Ali nije mogao da sedi kod kuće kad je znao da mnogi njegovi drugovi odlaze u rat. kao po pozivu, jer je mobilizacija. Prema tome i on se odazvao mobilizaciji. Ovdje Jeton je pročitao, nije mi bilo jasno je li Jeton govori su, eto to je odgovor na ovo pitanje, dakle za mene je to zaista jedna svetli i svetački lik. Čovjek koji je živeo onako kako je govorio, govorio onako kako je mislio i koji je delovao u društvu. Vi znate šta je sve morao da pretrpi, šta je štampa pisala o žuta i ostala štampa, šta je pisala o Tucoviću. Da je alkoholičar, da je prevarant, da je ukrao pare, to su užasne stvari. Trebalo se boriti i protiv toga i sve to izdržati. A kad je rekao Jeton ovde nešto, čitao je, ja ne znam da li je čitao to što on misli ili što je napisao izdavača. I jednom trenutku je govorio o izdavaču u Novom i pogovor je čitao, ali taj pominje i predstavu, pa mi nije jasno izdavač mišljeno. Ne, Jeton... Ali dobro, znači ovo su reči izdavača. O Dimitriju Tucoviću su reči izdavača. Taj izdavač je nešto lupetao tu. Jeste, da, ali nema veze s predstavom. Baš neozbiljno, krajnje, mislim, diskvalifikovao je sebe totalno, jer je rekao da je Dimitrije Tucović učestvovao, trebalo bi govoriti o tome koliko je Dimitrije Tucović učestvovao u onome što kritikuje. Budi Bog s nama. Ne, on je rekao da je štampanje knjige sada da to znači... Ne, to je jedno, Borka, to sam čuo, da, a to manje uzimam za zlo. A ovo je problem. Dimitrije Tucović jeste, on je bio u Balkanskim ratovima i on je svedok Balkanskih ratova i čitati njegova pisma o tim ratovima, iz toga je nastala ova knjiga, iz ličnog svedočenja, imate čudesno to, neverovatno pismo iz 1912. objavljeno 1913. u radničkim novinama o... pokušavam da se setim tačno naslova, ali o krvoprolićima koje je vršila srpska soldateska, ali to nije naslov, ovaj drugi deo zločini srpske soldateske, recimo se tako, gde on kaže nama su, nama, dakle on je u ratu, u vojsci, kaže nama su i piše iz rata i štampaju pismo u radničkim novinama, nama su puteve osvetljavala zapaljena albanska sela. Opisuje kakve krike čuje, kakvu decu ubije i tako dalje. Dakle, o Dimitriju Tucoviću o tako govoriti, a pogotovo iz neke perspektive, znači nikad dovoljno, sad ovaj koji je pisao taj predgovor, ne znam o kome se radi, taj nastupa iz jedne nacionalističke, potpuno albanske nacionalističke perspektive. Ma nisu dovoljno rekli i ovo što su rekli, šta su radili nama. Treba još i samo još. Mi nikad ništa nismo, ovi, mislim, na Kosovu, Albanci, ništa, znate, to je potpuna konfuzija. A to je stalna te igra, to je sa žrtve. Znate, nikad dovoljno. Sad ni Dimitrije Tucović u stvari nije toliko čist, ali eto, mogao bi, mislim, ali dobro je da je rekao i ovo. Potpuno jedna... Užasnost. I stalno se proizvodi ta konfuzija. I kad bi trebalo da dođe do nekog razrešenja, recimo među ljudima, čovjek objavljuje tu knjigu, piše predgovor i ovako lupeta. I oprema buduće čitaoce sa takvim besmislicama. Mislim, šta da vam kažem? To je potpuno neverovatno. Nisam za to znao, srećem da sam se obavestio. Ja nisam isto znao, jer je u tekstu, u onome što imamo kao prevedeno, nema toga pogovora. Ili predgovora. Mi smo... A ne znam da to... Da to je dragoceno što je Jeton rekao. Milane, imate vi da komentar? Pa vezano za... Da, ovaj deo gde ste pomenuli, dakle, njegovu u suštini principijelnost, dakle, činjenicu da je, s obzirom da je Socijaldemokratska partija bila jedina koja je glasala protiv ratnih kredita, da je onda on iz zaista principijalnih razloga otišao u taj rat. U tom trenutku, dakle, u tom tako sažetom životu, kao što je već rekao Zlatko Paković, mislim da i leži jedna vrsta modernosti Dimitrija Tucovića, koja je, mada ne poznajem u dovoljnoj meri današnju scenu, ali imam utisak da to još nije ni dostignuto. Dakle, u onoj meri u kojoj je on bio moderan i negde ispred svog vremena početkom 20. veka, današnje političke parlamentarne ili van parlamentarne opcije još uvek nemaju tu vrstu savremenosti, odnosno odgovora na savremeni trenutak, a on je, kažem, to veoma kristalno jasno, pogotovo, ja sam se najviše bavio tim srpsko-albanskim odnosima, definisao i imam utisak da, odnosno čini mi se da ta socijaldemokratska opcija još uvek nije jasno ili možda nedovoljno baštini tu vrstu ideja koju je Dimitrije Tucović početkom 20. veka izražavao. Da, ja spremim da dodam nešto u vezi sa ovim što je Milan rekao, a to je sledeće. Dakle, Dimitrije Tucović nije doživeo, ali nije bilo potrebno puno da dođe do ostvarenja njegovih ideala. U dobroj meri, naravno, ideali ne mogu nikad biti ostvareni do kraja i to, mislim, bi bilo besmisleno. O tome ne možemo na taj način govoriti. Ali, a to je u Socijalističkoj republici Jugoslavije, Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije. Tu su ostvareni ideali i nije slučajno Dimitrije Tucović dobio svoje mesto u panteonu kulture Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Tamo gde je dobio mesto i Vuk Karadžić, i Svetozar Marković, i Jovan Skerlić, i tako dalje. I tako dalje. I Jovan Jovanović Zmaj, i Laza Kostić, i tako dalje. Mislim, kako da kažem, hoću da kažem, nije to bilo samo ideološki, to nisu bili samo ideološki podobni ljudi, ali je zaista dobio to mesto. Danas, on je lik ozbiljan u evropskoj socijaldemokratiji. A evropska socijaldemokratija tačno tih godina, u godini kad Dimitrije Tucović gine, i ona u stvari na određen način gine. U Austro-Ugarskoj, u Nemačkoj socijaldemokrate su glasale za ratne kredite. Dimitrije Tucović je grmeo protiv toga. Dovoljno je pogledati ko je sve pisao nekrologe kad je pogino Dimitrije Tucović, pa vidjeti kakav značaj je taj čovjek imao. Vrlo brzo, ne prošlo 5 godina, ubili su Rozu Luksemburg i Karla Liebknechta. Ko? Pa oni koji su bili predstavnici socijaldemokratije. I tako dalje. Socijaldemokratija je sahranjena 1914. Evropska. I do dana današnjeg ona se nije ustanovila. Schroeder, je li tako? Gerhard Schroeder je otišao kod Putina posle svog, je li nemački socijaldemokrat, da bude... On je sad predstavnik firme Zapadni tok. Sad je predstavnik firme Zapadni tok, otišao je da se bavi tamo nafti. Mislim, to je socijaldemokratija. Socijaldemokratija je možda trenutno, što se mene tiče, kad govorimo socijaldemokratija, govorimo o tom... U Švedskoj je bio jedan period. U tom, nema veze, znam, ali otišao je, mislim, kako da kažem, jedan imperializam. To nema veze više sa socijaldemokratijom. Mi kad govorimo o socijaldemokratiji u Srbiji, to stvarno nema veze ni sa demokratijom, ni sa socijalizmom. Nikakve. Ove partijice, što se tako nazivaju, pa to je smešno. Dovoljno pogledajte njihove šefove na šta liče i kako se ponašaju, šta su čitali, šta umeju da kažu i šta rade. To je apsolutno, ali kažem i na zapadnoevropskom nivou to ništa nije mnogo bolje, a eliminisano je, potom dolazi do ove rezolucije o izjednačavanju komunizma sa fašizmom i tako dalje, tako da se ubiju te radikalne struje. I došli smo dotle do... Govoriti o nekoj obnovi socijaldemokratije na ovim ranim zasadima socijalne demokratije, kako bi voleo da govori Tucović, pitanje je. Pitanje, mislim, ime više ne bi pokrivalo taj pojmovni sadržaj. Za mene je pitanje ko bi od njih išao da pogine. A nije ni on otišao da pogine, on je otišao da se bore, mislim. Pa to, mislim, od svih ovih po Beogradu koji sede po kafanama, ne znam ko bi otišao. Da, prosto je pitanje ko bi. Pa mi smo to videli, videli smo članove socijalističke partije koji su vodili državu dugi niz godina pod Miloševićem, svi su obezbedili svoju decu niko se nije ratovao, iako su huškali druge. Pa i veliki ovi srpski istoričari, svi su obezbedili svoje neposredne potomke. Nisam čuo da je iko poginu u ratu, za koji su vrlo lako davali ovako da bi trebalo, da može da pogine Srbije, da iznese 250.000 žrtava. Čak i šef kancelarije za Kosovo i obnavljanje ovog procesa, o tom bludu te krađe je potpuno ne ni realističko, nije ni normalno, ni abnormalno, nego si realističko, a stvarno. Gospodo, draga, Saša, jel imaš još da... Da, imam samo još jednu, nešto što bih rekao, zapravo to nije ni konstatacija, nije ni pitanje, više neka vrsta dileme inspirisana onim što su svi učesnici večeras rekli. Dakle, čini mi se da opet živimo u doba renesansa nacionalne države i to na evropskom nivou, kada je taj evropski projekat u ozbiljnoj krizi, ne samo zbog talasa izbeglica, mada prevashodno time iniciran. Dakle, ja se samo pitam u kontekstu ovog razmišljanja o tome šta je nasleđe Dimitrija Tucovića, gde ga prepoznavati i kako ga primeniti u današnjem trenutku, može li ono i u smislu, kao što sam pomenuo malo čas, dokumentarističkog priznanja traumatičnih istina, ali ne samo toga, nego i odricanja od teritorijalnih ekspanzija, bilo na sever Kosova, bilo na Republiku Srpsku, da posluži kao osnov jedne diridijanski rečeno politike prijateljstva i koliko bi takva politika bila ne utopijski, nego racionalni projekat neke buduće vlade, ne samo u Srbiji, nego recimo na prostoru bivše Jugoslavije. To je jedna dilema. A druga dilema inspirisana je onim što je Zlatko pomenuo, koliko zapravo i svi mi ili, ajde, savremeni građani, možemo da napravimo iskorak u smislu razumevanja samih sebe, samorazumevanja, iskorak od toga da više čak i ne razmišljamo o vlastitom nacionalnom identitetu, nego o nečemu što je naš klasni interes ili klasna samosvest, odnosno socijalni položaj, i da to bude osnova nove solidarnosti i povezivanja i socijalnih slojeva i nas kao individualaca. Eto, to su dve dileme ili dva pitanja o kojima čini mi se da vredi razmišljati. Evo, ja ću samo kratko, ako je i meni bilo upućeno. Mislim da za početak govoriti istinu je dobar početak. Govoriti istinu, a toga je najmanje. Mislim, u ovoj sredini to je prosto toliko retko da, šta znam, ne bi me začudilo da se uvek ta slika Diogena koji ide sa, izađe ponekad iz bureta da vidi da li tu uopšte ima neki čovek, jer čoveka u stvari određuje, čoveka određuje istina. Tako da, stvarno, evo, mnogo se govori kod nas o cenzuri medija, verovatno s pravom, ali kad god sam čitao u istoriji nekih društava gde je bilo cenzura medija, ja sam nailazio na primere herojstva, heroizma. Ovde svi govore o cenzuri medija, ali ne nailazim toliko na neke herojske likove koji su potrpeli i tako dalje. Dakle, da bi bilo cenzure, mora biti i autocenzure. Neko mora da pristane da piše ono što ne misli, da tamo kaže da gde je ne, a ne gde je da, i onda kaže, pa eto, to je cenzura i treba da sklonimo ove koji nas cenzurišu. A čekaj, moramo valjda početi od toga. Ja nikad nisam napisao, izvinjam se što tako govorim, ali nikad nisam napisao nijednu rečenicu koju nisam mislio da je istinita. Bez obzira da li, možda se ja pogrešio, ali ja sam bio uveren da je to istinito. Pa sad, ako neko dođe da kaže to ne može, onda šta? Onda ja, ili ne, mislim, onda idemo dalje. Ali ne menjamo tu rečenicu. Stvarno mi nije jasno. Mislim da se ovo društvo, da je ogrezlo u laži. I da su ljudi navikli da je normalno ne govoriti istinu. I kad se susretnu na ulici, poznanici, vidim da ne govore istinu. Već u dobar dan pitanje koliko ima. Ja mislim da je to problem. Veliki, i da ako krenemo odatle, ja nisam pristali se toga da samo individualno to svako, ne, naprotiv, ali da krenemo prvo tako, a onda da se udružujemo na toj osnovi. Na toj osnovi. Mislim da pozorište, molim? I pozorište može biti. Sada ja mislim da mu je tu mesto, baš zbog toga što su mediji... Jedan kritičar koji više sad je u penzionisan, jer da su dočekali da ga penzionišu Goran Cvetković napisao je za neke naše predstave ovdje koje smo radili, koje sam ja režirao da su pozorište istine. On je to tako video. Meni je to naravno imponovalo i dalo mi podstreka, ali šta kažem, mislim da tako to je. Prosto kad govorimo o Dimitriju Tucoviću, mislim da je čovek govorio istinu. Ne, jednostavno mislim da se u pozorištu može sada uraditi mnogo više nego što pod ovim opisom javnog prostora kao medijskog, kao što mislim da će se vratiti na, odnosno da ono što možemo da uradimo jeste u stvarnosti proizvoditi ono što ne proizvode ni društvene mreže, ni... A ovakve predstave mislim da su nemoguće u institucionalnim pozorištima, upravo zbog toga što su institucionalna pozorišta navikla da nude laž i iluziju i to se vidi. Od 80-ih godina kad su propagirala nacionalizam do dana današnjeg, kad pokušavaju da se nakaleme na tržišnu ekonomiju i na neoliberalnu ideologiju. Tako da, a pozorište kao pozorište, u bilo kom obliku, da li je to plesno, dramsko, opersko i tako dalje, opersko-dramsko, nije bitno, muzičko, ono je možda najsubverzivniji izum zapadnoevropskog uma. Jer je alternativno vreme i alternativni prostor. Prostor mašte, prostor možete menjati, možete praviti stvarnost in vivo, in vitro. Tu su ljudi. To je zaista jedan neverovatna fenomen. Čudesan. Nije čudo da su toliko zabranjivali pozorišne predstave. Od samog početka do današnjeg. Od Eshilove Orestije do Bernhardovog trga heroja, 87. pa do dana današnjeg. Evo, Frljiću su zabranili pre nekoliko godina predstavu u Poljskoj, u Krakovu i tako dalje. Saša, ovo što Zlatko govori o ovom pozorištu, vi imate priliku u izdavaštvu sada, u ovom planu koji imate. Meni je samo treba da znam, vi otvarate taj ceo pitanje nauke, to mi nismo, odnosno to mislim da je potpuno jedna nova pretenzija, da tako kažem. U stvari se pružila prilika za tako nešto, ali vrlo iskreno da kažem, evo, pozorište istine, mi smo ljudi istine. Najmanje je za to zaslužan Beton, koji je bio neka infrastruktura koja je podržao ljude koji su se međusobno prepoznali i imali ideju. Ja mislim da je jezgro ideje krenulo od Milana Miljkovića, koju je preuzeo Aleksandar Pavlović, našao Rigilsa Halilija, okupili grupu i mi smo rekli, naravno, mi ćemo to podneti kao projekat, idealno se uklapa ono što smo već radili, pošto nismo sami mogli to da izguramo, jer nismo prošli na dva projekta, onda smo preko Švajcaraca koji podržavaju ustanove koje se bave naukom, napravili saradnju sa institutom. I tu se pokazalo da ima ljudi i ja bih volao da recimo Institut za književnost i umetnost gde sarađuju naši večerašnji sagovornici se još više otvori, odnosno otvori se u punoj meri. Lepo je to o časopisima, o avangardi, o međuratnom periodu, ali za neke aktuelnije teme i za jedan pristup koji će upravo na ovaj način na koji je Stanislava govorila osvetliti i te fenomene u prošlosti. Toga do sada nije bilo. A s obzirom na to koji su stariji saradnici tamo i kakvo oni mišljenje imaju, između ostalog o Betonu, sumnjam da će se to desiti. Tako da i tu treba da dođe do unutrašnje revolucije, da ne kažem prevrata u tim... To je rekonstrukcija. Da. Institucijama i dolazak mlađih generacija koje mogu biti problematičnije od nekih predstavnika starije generacije koje su proizvod, dakle, da kažemo, određenih delova, mislim, sami su deo određenih delovanja, određenih ideologija, tako da mi nismo sigurni da li ćemo za neke ideje u budućnosti imati veću opstrukciju među srednjom generacijom i starijom ili ovom jednom mlađom, otprilike oko godišta 85. Ali to je jedna posebna priča. Posebno ako imamo u vidu da su, recimo, neokonzervativni pokreti na srpskoj političkoj sceni izvedeni od ljudi koji su, recimo, moje generacije. Konkretno, oni koji su pokrenuli Dveri su sa mnom sedeli na Filološkom fakultetu, dakle, ista generacija. Tako da postoji taj moment koji dodatno komplikuje ta podela na stare koji su konzervativni i mlade koji su revolucionarni, definitivno ovde nikad nije funkcionisala na taj način. A ako se prisetimo i studentskog protesta, čiji sam jedan od inicijatora, iako je to bio sasvim drugi kontekst, ali većina tadašnjih studenta su bili, uslovno rečeno, konzervativno orijentisani. Pa su mnogi doživjeli ovakav ili onakav preobražaj, uglavnom neoliberalan. Nisu išli dalje od toga. Ali, apropo novih izdanja, ono što sam pomenuo na početku, mislim da je tu važan koncept, nezavisno od para, šta objaviti. Izdavači objavljuju pojedinačno, kada im neki projekat prođe, ako je autor afirmisan ili poznat u datoj sredini, da se eventualno proda više primeraka. Ali ovo sa antologijama i sa ciljenim objavljivanjem određenog sadržaja za koji znate da nedostaje, a da je dobar, i u umetničkom smislu, to je prava stvar. I sa tim će i Beton i drugi svakako nastaviti. I to je, sad pitanje naravno recepcije tih knjiga i broja, ne mislim ni u medijima, ne mislim ni u kritičkoj recepciji, nego u tom kontaktu sa publikom. Nekako, ponekad mi se čini da ono što se objavi na taj način, kao da se gleda sa nekom distancom, kao da to nije deo redovne ponude, da je nešto, eto, tako. Više za izlog, a manje za čitanje. Ali dobro, to je moj možda i proizvoljeni utisak. Gospodo draga, današnja izjava, ovo što je rekla Stanislava, pozdrav Bojana Dimitrijevića, novom ministru kulture Hrvatske, koji je izjavio da je antifašizam floskula. Moram da priznam da otvara to da ćemo mi svi imati jako, jako mnogo posla. U drugom ili trećem krugu prepoznavanja nacionalista i u ne znam više kome krugu pakla, jer u tome vidim, ja vam kažem, dobro, to je, ima čovek pravo da kaže šta god hoće i vrlo dobro se prepozna i to je nešto što je, s obzirom na stanje i u Makedoniji i u Kosovu, da je to nešto što je potpuno, mislim, imat ćemo jednostavno i ovde i svi mi jako mnogo posla, što je Stanislava, to nije ništa završeno i da će, mislim, pretpostavljam da nećemo, da neko bude zaklan kod kuće kao familija Zec ili ovde da se nešto desi, ali ta ljubav međusobna nacionalista je ponovo se restaurira kao 80-ih, kao 90-ih, a izostaje ovo da se druga strana združi nekako protiv tog čuda. Dakle, imamo mnogo posla i ja vam se mnogo, mnogo zahvaljujem. Mislim, nisam taj i mislim da je bilo super. I da ćemo se, da ćete vi doći da gledate predstavu i da ćemo mi predstavu igrati. U svakom slučaju igrat ćemo i u centru, a sad nadam se da će nas ljudi izvati da ovo... Mislim da je sad sve važnije da je odigramo i u Zagrebu, i u Crnoj Gori, i u, naravno, pre svega ponovo na Kosovu. Da li ima neko pitanje? Da. U međuvremenu, samo da podsjetim, dakle, početkom februara izaći će zbornik En garde, Avant-garde, gde ćemo moći da pročitamo i u tom štampanom formatu tekstove naših kolega i kolege Miloša Bakovića Đađeća, koji ipak nije stigao da nam se pridruži večeras, ali eto, moćemo da ga čitamo. Hvala Cacu, istog termina će izaći i knjiga Enciklopedija živih, dramski tekst na 3 jezika, tako da smo super. Hvala puno, ljudi.